Svirepo ubistvo desilo se u naselju Gornja Čaršija u ulici Maksima Gorkog broj 27. Sin je ubio svoju majku. Predrag Jović 1992. godište nasrnuje na svoju majku Slavicu 1965. godište i brutalno je tukao do smrti. Smrt je nastupila usled brojnih povreda. Naložena je obdukcija, a Predrag je uhapšen i određen mu je pritvor. Sve zaključio, vrate i ključio i sakrio. Ova vrata je zaključena ulazna, ja sam ovo prvo ovo razvalio. Pa sledeće vamo, pogledajte vamo. Ovdje je bilo sve lomovo i šurak mi malo sredio, znaš. To je sve bilo lom i zavese i saks i sve to. Prvo vidim krv ovdje, prvo su ovdje počeli sigurno. Vidim ovdje na krv neke. Znaš ti tu krv neke. A dalje, pogledaj dalje za ubište. To više nije za u kuću dete. To više ne treba da se vraća iz robije, samo da ga ubijem ili da mu ubijem. To mi dete ne treba više, kad mi je ovo uradilo. Evo dalje. Gleda li u lomci ovdje mi sila, šta je radim ovdje ne. A ovdje ulazimo u stari deo. U stari deo ulazimo ovdje. Tu nije mogla da uđe policija, pa je morala vrata da lomi. Ja sam kupio vrata. Nije se tu sakrio, vamo u sledeću sobu još. Pa išao vamo majma. E pa vidite ovde da je bio barikadiran. Ovde u ovu sobu je bio. E, pogledajte s tome. Možete da se stidim da se... Evo ti šta je radi. I vrata i odva se otvorili ljudi. I prozor se lomili sve da ovde uđe. Drama je počela u lokalnoj prodavnici neuračunljivim ponašanjem Predraga Jovića, koji je počeo da maltretira vlasnika ove prodavnice, ali i ostale komšije na putu do kuće. Pa ne znam što se desilo, zdoli je natrčao ovde od rasicu naviše. Ja sam bio tamo na brdo i utrčao ovde prvo ovde u lokali i počeo je prvo je uhvatio ovde u kordovu celo da gura. Pa je ovo počeo da obalja i ja za njim onda ulazim on kako je ovako bio okrenut, ja sam s te strane i naišao sam i uhvatio sam. I vičem, Peđo, šta je s tobom, Peđo, šta je s tobom, šta radiš, svesan si što radiš, znaš li što radiš. I on ništa, kao da je izgubljen, kao šta ja znam šta je. I iskršim sveć, i tu bije. Ne znam, bio je ko, u životu prvi put ako vidim toliko agresivnost i toliko neku, ne znam kako da vam opišem. I kako sam ga ja držao, sam uvijek uradio oko s glavu i me pukne u facu. Ajde, mi... rekao nešto, zašto? Ništa. Od tu su ga neki jurili momci, nemam pojma, imao li neku svađu tam. Sa svi živo pod nas je tam s komšije se napadaje svi živo i od tu došli pravo ovde, ne pravo u lokal. Niki se nije zadesio, niti ljudi, niti niki živja sami. To je cela stvar. I onda smo ga dva izvukli od napoli, tu kad smo ga izvukli od jednom od ote, iskužio se, izbrisa, pobeše. I to je cela priča. Ni kriv, ni dužan, ni ništa. Nalete, napravi lom, ovdje sve živo pokrši, ovu stalažu je bacija tamo, zamrzač ovaj stako, iskrši. Ma to je bilo demolino policije, sinovi kad je došao, no, videli su i hitna pomoć. Mene je hitna pomoć odmah odvezana na peto, ovdje me imam, puku mi je, nos, imam 3-4 konca i ovdje imam 2 konca. To mi doli ljudi urediše na ušno. Prvo na peto, pa na ušno, pa na očno, svude sam išao. Ja sam tam bio sa hitnom pomoć. Ovde je policija vršila uvođe, ne znam što su ljudi radili. Niko ne zna razlog zašto on došao kod vas? Nema razlog, vidiš, onda je, on je u svaku kuću i svaku živu napadaja tu. Sa svi živo da se bije. Jednog gađao čujem, ja kad sam sinoć došao čujem gađao sa neki dojelinski. Ne znam što je radio, nemam pojma, stvarno ne znam ništa. Ja sam ovde ni kriv, ni dužan. Teo da nastrada, mogo sam da je imao neki nož, mogo da mi izbuši, da je imao pišto, mogo da mi ubije. Iz čista mira, dete, znam ga od kako se je rodilo, kao moji deca, dva sina imam i ja. Znam ga, tu je svaki dan i ovde dolazio i dete zlatno je bilo. Ja ne znam što se ovo dogodilo. Ja sam zaprepašen, ja sam se juče našao ono vidjeno čudo, nebrano groži, što kaže ono, taj izreka što se kaže. Ja prosto nisam znao šta da radim ovdje i kako da delujem. Ja kad je on ušao, kad je to počeo da guri, kad se okrenao, ja ovdje utrčim za njim, čekaj, rekao, Peđo, šta radiš, sve sam. I ja sam prišao da ga zgrabim, da ga ufatim, da ga zadržim, da ne pravi lom.
To. I u toj držanje ja mu objašnjam, Peđo, zašto to je, zašto to je, zašto to je, zašto. On s glavom bran, nije imao drugo što nego s glavom je pukne u ovo. I onda kako je pukao ove krv, ja se ufati iz ovo. I on vrat ove drži, pa dokle smo ga izvukli, baš problem. Baš je bio strašno je bilo, ne znam što da gledamo. Da je bilo scenario, ne vidim. A reče, kaže ti sami da dečko nikada ranije nije pravio problem. Dečko mnogo je bio dobar, bez njim sve super, nikad. Dete tu je odraslo, ega, koji svi deca po nas što odrazim. Pa juče sam ja, posle podne, lego da odmorim, i ustajem, hoću na vani da izađem, ode dan puc, ide taj osoba koja o tome pričamo, silom otvara vrata, kapiju nogom, šutira i mene gađa sa ovim daljinskim ovde što vidite u vrata, ima i ogrebotina tamo, za malo mu udari u glavu, izlazi od tut, napada ove komšije ovde isto, kantu šutira sa smećem i otišao je gore, u prodavnici gore bila tuča, najverovatnije isto, kod zvanog Pecka, onda je dole u prodavnici isto ovde bilo gužve, tuko nekog tamo, pa za ovaj slučaj da je majku ubio, to nisam znao, ali ono je juče bilo ovde katastrofa, da se čovek ne može da prepozna kakav je on bio. Ja, ono, zver, običan zver. Ali ranije nije pravio nikakve probleme? Nikad, ništa, mi je miran, sve okej, ja ne znam o čemu se radi uopšte. Ja sam se iznadio bio, iznadio sam se, ja sam mislio, on ulazi, nogom otvara kapiju i baca se sa ovim stvarima, razumeš ti, meni u glavu, za malo mu dali ovde na vrata. I onda... Meštani su šokirani mogućnošću da je ubica njihov komšija, koji je, kako oni kažu, bio dete za primer. Otkad sam ja još dete, znam šta je ta žena, ima tako dobru dušu imala. Uvek je bila prijatelj, borila se za tu decu. Toliko je... Toliko se ona žrtvovala za decu. Toliko smo mi delili dobro i loše. Jednu koru hleba smo delili. Uvek smo jednog drugog pokušali da zaštitimo u svemu. I sad ovo. Ne znam šta da mislim ni da kažem. A Predrag je bio dobar dečko? Predrag je bio, on je generacija sa mojim sinom. Znači, Peđu ja znam kao moje dete što znam. Znam da je niti je propalitet, niti se drugira, niti da je pio. Znam ga, koliko put sam rekao, da je on dečko za primer, da ide i da radi sa ocem i fizikaliju, samo da bi mogli bolje da žive. Jer kako su nam slabe plate u Simpo, dečko ide u višu školu, bio je primer. Šta je ovo bilo, ne mogu da razumem i ne želim da razumem i ne mogu da verujem. Majka je bila uvek na svom mestu, uvek je gledala da ga postavi na pravi put. Toliko je bila fair prema svima da ovo... Ne znam. Ne znam šta da kažem. Šta je postalo od ove zemlje. Jer znam, ona je uvek... Žena je bila na svom... Nikad mu bila i stroga, i pravična, i pametna. Branila ga u svemu. Podržavala u svemu. Šta je sad ovo bilo? Zbog čega? Kako? Šta? Šta da mislim, šta da razmišljam? Majka je svetinja. Roditelji su svetinja. Nikad ne smije se digne ruka na roditelja, se udari šamra, ne se ubije majka. Ja ovo ne mogu da verujem. Šta je uzrok ove porodične tragedije i šta je navelo Predraga Jovića da počini ovako svirepo ubistvo, ostaje da istraže nadležni organi.